Marijanka naleži. Čo vidio taj? Ovog jednog će lita da goni. Da ima će opravdati ovoga. Što će ovoga neće putati. Iako bude letio kuko što je onaj plavi, da će mamu. Jel ovo je onaj čuveni što su mjerili glavu? Ja. U Janji. 9 cenata. Ne možemo glavu ni da stadne ovdje u ovaj display. 9 cenata, 10 cenata. Jelka, jeste 9 cenata. Nema ko drugi. Da, izvolite. Halo. Ja? Evo mi, gdje si ti, šta ima? Evo mi kod glubova. Ja. Hajde, tu sad ću... Joj, pa dok ja odem tamo, dok odem vamo, jete vi. Jete vi. Dok ja mi hoću sad, dok odem da kupim djetu pampersbol. Eto, hajde, jete. Dobro, hajde, čućemo sad, čao. Joj, čim je čovjek gladan odmah... Panike mi pošla. Panika. Viš kako je sad je dobro izmeti. Nema sve. Ma normalno, bo izgleda samo... Za svoju sigurnost da čovjek ne bi im davo neke preparate. A neću im dati, ako ne treba im ništa da im dam. Samo ću im dati od lista kada žedu mlade. Jer da trune mlade. Ma normalno. Očiti. Viš vicač ko lud, hajde. Koliko ti od parovoza ima prilike? Ima 14. 14 znači? 16. 16. Jo, ovo sam pario onoga od bineta. Čume, carapke sam se pario. Ovo sam ja, sam pustio samca pario. Nisam i ja pario. A ti samo ubacio, znači... A ubacio mužjaka, zauzeli mjesta i nakon 2 vremena pustio ženu. Evo barakuša moja. Ona je uparna su i crveni. Nije crveni kao taj ona. Na kuru ona razvila jajeno. Nije ona, on, pred mnom razvila. Evo viš od tog bijelog, od tog boza. Da. To ono mlado crnoj nogu, ono kako je. A matu mu je ova vidio mavijanku špice. Crna mavijanka. To će biti gavranje sve. Kad je sad svi gavrano. Ek. Vidimo šta će. Evo tu sve crni s mavijanima. Imam 2 komada. Ima mavijanka vamo parna. Ta mavijanka, bilobradi. Čuj, hajde mi sača, ne daj izići napolje. Gle se što će raditi, gle. Gle. Zajeban ovaj frajer iza nje. Gle. Šta ste radi svi? Upao unutra. Zajeban igrač. Eto, nju više ne mogu ni izvesti ovako uvijek. Gotovo. Što je bilo, imam još sestru. Radi Minka? Ne, Minka. A što daje je... Jedno te glava. Nisam čuo da jedu sad. Ne upijem kad dođem s posla. Navečer. Aha.
Ovo treba da dobro je. Taj mavijan. Ova dva. Pa evo i očekujemo od ovi. Ovaj manji je na 6. 6-7. Ovo imaš ti tamo, ako se ne budu trefilo ti imaš. Ja. Rezervni. Ovoga likta ovog. Samo je interesujem šta će on dati. Liktav je ovaj. I ona i oni su liktav tamo. Da mi da daju ovakve kućava. A leće, sigurno ima da lete. Ima matru. Lepa huna. Sad će sezona. Sad će iziš mali, sljedeći semci izlazi. Nije, kao. Tamo. Nešto tek, ajde možda. Nema to. Sad su mladi pa još plašljivi, nisi ni put ležali na jajima. Se boje. A, ustaju. Oni stari pa i oni su ležali. Gledaj kako ljubi na jajima. Sve im resta. One bo plake. Jebo, majko, ovaj ne može da čeka. Ej, šta ti je ljubav? To je muškača. Ti ima dole ženke. Ajde. Misača, ne, nju ganja. Ne daje maketi. Ma nema šanse da iziđe. Nju ko vojnik, brate. Ne bi dobro da ode legendarna mlad. Dobro, ja to ovo. Njima probao sam i pustiti. Ovo se izveo sam, ete. Će vidjeti šta će bude. Tipler, uparan s ovom mavijankom. Mam preko tiplera ima tu dvoje. Na ženke može jačić pa da probam vidim kako će je sparu s ovim. Sad tipler sa skroz drugom ženkom. Jer ona me ono što me operso jebi je.